I pozdrav ljudi, sa vama je Nazarion. Danas ćemo da unboxujemo neke pekove, neke boksove i to će biti današnji video, pa hajde da krenemo. Ulazimo u market, idemo u boksove, idemo u Siol da vidimo šta smo kupovali zadnje. Ja mislim da jurim Arkanu Knight Jokera, da smo kupovali Generation X. Ne, ona je puna. Servant of Kings, tu tražimo Drain Shield i evo ga Wall of Disruption. Imamo jedan Wall of Disruption, treba nam drugi. Ajde da vidimo Purge Head History, Servant King, Slashing Box, Crimson Knight, Kingdom, Crimson King, Servant King, dobro. Hajde sada da uzmemo ovako. Igrat ćemo ipak Noble Knights-ove. Ne, sad ćemo vidjeti, čekajte, evo Crimson Kingdom. Ajde da vidimo šta tu imamo, 4. Lakše vam je da odjednom kupite 10 peka, ali tako mogu da vam se mnogo puta ponavljaju iste karte. Ovako, evo vidite, dobio sam neku super retku kartu. Evo, Dark Paladina, pogledajte, Dark Paladina iz prve, pa tako je bre. Znači, od jedan pak sam kupio za 50 gemova i dobio sam Dark Paladina, a za 10 pakovanja, znači, evo pogledajte 10 pakovanja kad bi uzeli šta bi dobili. Evo, ajde da vidimo 10 pakovanja, da li će baciti jednu super retku ili ultra retku. Opa, evo je super retka karta, Red Eye Zombie, bravo, idemo, ajde. Idemo dalje, Exchange Day, My Medical Psychic Imperor, dobro. Final Psychic Revention, Discenter, dobro. Field Command Rise, Karma, Ritual Sealing. Evo pogledajte, znači nema ni jedne ultra retke karte, samo jedna secret red karta, a malo pre sam kupio jedan jedini pak i dobio sam Dark Paladina, znači ajde daj nešto dobro, znači ne, ja ne verujem. Evo sad, jedino sad dobili smo neku, evo ultra retku, ali puro, to mi ne treba, puro, ne igram puro čudovišta. Dobro, ajde da kažemo da nije bilo tako loše. Zato što smo dobili Dark Paladin i Red Eye Zombija, oni vade sve ovo što smo unboxovali, oni vade. Ali ajde da kupimo još 3 peka po jednom. Evo ovako. Evo vidite, evo pogledajte, znači, evo gledajte. Evo, ultra retka karta, znači kad kupujete pek po pek dobijate ultra retke karte, kad kupite jebeno da izvinete 10 peka on vam ne baci ni jednu ultra kartu. Znači vidite šta on radi, zato se pekovi kupuju jedan po jedan, znači to je moj savjet. Evo još jedna super retka karta, to vam je moj savjet, kupujte pek po pek. Obično svi mi koji igramo Duel Links kupujemo po 10 peka, ali ne valja, počet ću kupujem samo po jedan pek. Evo pogledajte, evo dokaza. Evo još jedna super retka karta, znači dobili smo dve ultra retke karte i dve super retke karte otvaranjem pojedinačnih pekova, a za 10 peka smo dobili ništa. Znači, to vam tako stoji. Ajde da otvorimo evo još 6 peka i to je to od ovog otvaranja. Ništa, normalno. Common karte, common i retka. Common, retka. Ajde sad nešto, ajde. To, evo je Knight of the Red Lotus, njega sam želeo, to, ultra retka. Ajmo još jedna ultra retka. Dobro, Fred Malcher Genalis, dobro, ovo se isplatilo, ovo se isplatilo i tekako dobili smo Knight of the Red Lotusa, veoma moćna karta sa moćnim efektima. Kaže, ako imate tačno 3 normalna čudovišta na vašem groblju, možete da special summonujete ovu kartu
sklanjanjem dve karte normalne vaših čudovišta sa groblja. Jednom u potezu možete da selektujete i special summonujete jedan level 4 ili lower normal čudovište sa vaše groblja. Znači, neverovatno dobra karta. Fred the Matchless General, na njega ne deluju nikakve spell karte, efekti. Znači, ako čak pokušate da stavite vašu spell kartu na njega, da ga boostujete nešto, uništit će nju, tako da znate. Eto, to bi bilo to. Sad da vidimo kako je stanje, da vidimo da li imamo Dark Paladina da igramo, da možemo da napravimo set. Znači, idemo ovamo, moram da završim ovo ranije. Ne mogu dugačke klipove za sada da pravim, nisam u mogućnosti, ali bit će i toga. Hajde da vidimo da napravimo jedan fusion deck sa Jadin Yu-Gi-Oh! Ajde ovako, obriši sve, tako je, idemo jedan Lightning Warrior, jedan Black Luster Soldier, Super Soldier, evo imamo znači sad i Buster Bladera i Dark Paladina. Sad ćemo da vidimo koje ćemo da ubacimo, zašto imamo karte. Related cards, evo za njega imamo, ali to je ako ćemo igrati zmajeve. A da vidimo Dark Paladin. Pa da, igrat ćemo Dark Paladina, nesumnjivo. Znači, dva Bustera i jedan Dark Magician. Ovo nam ne treba. To jest, ajde, to će biti Boss Monster. Igrat ćemo naravno Knights of the Red Lotus. Igrat ćemo Big Shield Gardna. Znači, igramo Dark Paladina. Evo, ubacujemo jedno Dark Paladina. Pa ćemo i da testiramo sa testirat ćemo da vidimo kako ide to sa Dark Paladinom. Samo da mi nađemo kartu odgovarajuće. Dark Crusader, Chain Light Sword Paladin, to su neke moje random karte koje ja igram. Znači, da vidimo šta ćemo još tu da ubacimo. Hajde, ubacit ćemo dva enemy kontrolera, jedan Metal Morph, i za pozivanje ubacit ćemo dva ova. Još ima tu da se ubacuje dva Obnošik Celtic Garda. Moram da završim, moram što pre da završim. 4, trenutno čudovište level 5, ali ja to nemam trenutno. Hajde. Dva Noblad Skaliburna, dva ova, jedan ovaj, znači dva. Evo, vidimo, sastavili smo deck 27. Ne, previše čudovišta. Znači 6, 6, 12 i 5, 17 na 2, 4, 6, 8. Stavit ćemo još dve, samo da vidimo koje karte. Stavit ćemo evo, dva Sworda of Dragon Soul. I sad ćemo da sejvujemo taj deck. Ljudi moji, pa mi smo zaboravili, ja sam zaboravio da ubacim polimerizaciju. Ja sam zaboravio da udarim polimerizaciju, evo tačno 3 polimerizacije još. Zašto ne može dva enemy kontrolera? Evo ga ovako i
samo ćemo da izbacimo ovo. To je to, ljudi moji, to je to. To je to što se tiče ovog videa. Ja ću ovo da isprobam, testirat ću i u sljedećem klipu ćemo igrati protiv legendarnih duelista sa novim dekom, sa dekom Dark Paladina. Do tada pozdrav i svako dobro od Nazariona.